Milan Rakić novo je ime na našoj estradnoj sceni i dečko koji obećava. On je nedavno snimio i svoj prvi samostalni singl za koji je već urađen i spot. To je bio dovoljan razlog da ga pozovemo u goste. Milane, zdravo, dobro mi došao. Hvala, bolje da sam našao. Pre svega da kažemo da si ti potekao iz muzičke škole naše poznate pevačice Ivane Selakove, tako? Tako je. Tu sam od 16. godine i evo već 3 godine. Reci mi, šta je to što si naučio tokom tog školovanja, ako možemo tako da kažemo, i koliko te je možda Ivana podstakla na ovakav potez? Ona me je svakako podstakla, zato što je ona inicijator pesme, tako da... Da li ona je napisala pesmu? Ona je uradila muziku na pesmu, ja sam napisao tekst. A što se tiče škole, dosta toga sam naučio i dosta sam napredovao. Kad sam prvi put otišao, ona je nešto prepoznala u meni, tako da je dosta se posvetila rada na meni i evo sada sam, nadam se, uspeo da usavršim te stvari. Odabrao si pesmu i uskoro će i ovaj spot biti premijerno prikazan na kanalu televizije Pink. Kako si zadovoljan, kako je to sve prošlo? Tako, pa prezadovoljan sam. Spot je inače radio Saša Ahmed i nadam se da će se i publici to svideti i da će svi biti zadovoljni. Ja sam prezadovoljan. Mi sad vidimo neke interesantne kadrove sa samog snimanja. Premijera će biti već od nedelje. Tako je. A pesma se zove Probaj me bar. Izašla je pre nekih mesec dana na kompilaciji 42 pesme Sitijevih hitova. I prezadovoljan sam i ponosan na sebe što je pesma uspela da dopre do. Kakvi su dalji planovi? Sada ćeš se pre svega verovatno fokusirati i na promociju ove pesme, a da li već razmišljaš i korak u napred? Naravno, pa ja razmišljam o albumu, pa krenuo sam samo malo bržom pesmom, komercijalnom, i nadam se da ću za jedno 2-3 mjeseca snimiti i drugu i da ću opet doći po vesel misiju da je to može. Svakako, Milane, hvala ti, pa se onda vidimo kada ispod bude gotov.